A za vikend se završava oktobar, to smo već apsolvirali, a najbolji način je da se oprostimo u sunce i cveće, a to sve možemo da objedinimo na Novosadskoj cvetnoj pijaci. Tako je, ako vam fali cveće drugih sadnica za vaš dom, otiđite do platoa Spensa danas i sutra i uzmite cveće koje vam je potrebno do sledeće godine, jer se cvetna pijaca održava poslednji put ove godine. A kakva je ponuda na cvetnoj pijaci ovoga puta? Reći će nam Milana Kvrgić. Milana, imamo dva pitanja. Pazi, dva pitanja, pazi sad. Dva pitanja. Mislim, imamo i mnogo više, ali ajde dva za početak. Ajde, dva, pazi. Budi skoncentrisana. Da li je pijaca otvorena i ima li tu neko lepo cveće ili biljčica koja bi možda mogla da se uklopi u naš studio? To je prvo pitanje. Dobro. A drugo pitanje je da li ti uživaš na cvetnoj pijaci i kakva je tu atmosfera? Dobro vam jutro sa cvetne pijace. Cvetna pijaca je otvorena, ovde ima i izlagača, ima i prvih kupaca. A da li ja uživam? Pa evo, ja sam nekako sva današnja uključenja, odnosno sva sam danas podredila ovog jutra svoj styling ovoj cvetnoj pijaci. Evo vidite da sam šarena kao i ova cvetna pijaca. Ovde ima zaista mnogo šarenog cveća, ima mnogo sadnica, a pored toga imamo i nešto i od hrane i od rukotvorina. Pronašli smo mi jednu biljku iza naš studio. Ne brinite, na kraju ću vam ja pokazati na koju biljku je pao izbor, a detaljnije o cijeloj ovoj cvetnoj pijaci reći će nam Sonja Konjović ispred Pokreta Gorana koji organizuju ovu cvetnu pijacu. Sonja, evo, mi smo nekako navikli na ovu cvetnu pijacu. Kad prođe neki vikend bez cvetne pijace, prosto pitamo se gde je. Evo, ovo je poslednja cvetna pijaca i nekako možda i najvažnija, jer u ovom nekom periodu cveće, odnosno sadnice, i najbolje uspevaju krajem oktobra, početkom novembra, je li tako? Jeste upravo tako. Ove naše sugrađani, sugrađanke, eto danas i sutra čekamo na platovu ispred Spensa. Ovo je poslednja cvetna pijaca ove godine. Kao što si lepo rekla, jeste šareno, veselih boja, tako da ćemo se družiti još danas i sutra. Jeste nekako, jeste ono pravo vreme za sadnju. Imamo stvarno veliki izbor kako, da kažemo, baštenskih biljaka, sve ono što jeste za da prezimi. Isto tako imamo u ponudi četinare lišćare, imamo naravno neizostavne kaktuse, to je za one koji nemaju puno vremena da se posvećuju cveću, imamo i sobno bilje, tako da stvarno imamo jedan onako širok spektar biljnih vrsta, a ono je, smo upotpunili cvetnu pijacu koja je svaki put do sada sa izlagačima koji imaju rukotvore i koji imaju med i hranu, onu zdravu hranu, ova koja vas prosto mami da je probate. Odakle su sve izlagači? Naši izlagači dolaze sa naše teritorije, naše cijele zemlje, tako da ih imamo od Subotice skroz do juga. Stvarno su onako iz različitih mesta dolaze, što jeste onako super i sjajno kada imamo toliko poverenje da će neko prevaliti mnogo kilometara da bi došao u Novi Sad, jer nekako izlagači znam da vole da dođu u Novi Sad jer im je ovde lepo opušteno i prosto sviđa im se koncept cvetne pijace, tako da stvarno smo onako šaroliki. Kada budu najveće gužve, evo to da kažemo našim gledacima, možda da izbegnu te gužve? Pretpostavljam će sutra biti više nego danas gužve. Naravno, uvek je subotom prepodne više posetilaca, pošto većina ljudi, dobar deo ljudi i ne radi, a danas isto popodne, predveče bude, bude posete, pa čak i eto u ovim jutarnjim satima mislim da su neki čekali malo magla da prođe, tako da danas smo tu do nekih pola sedam, verovatno dok ne padne mrak, a sutra smo tu od 8:30 ujutru, pa do verovatno popodnevnih sati. To sad najviše zavisi od izlagača koliko će im robe ostati i dokle će biti posete, tako da eto, savjetujem svima koje u mogućnosti da dođe što ranije kako bi imali više izbora da izaberu nešto za sebe, za njihove domove, za dvorišta, terase, balkone ili za stanove. Da, jel sledeća pijaca je tek na proleće, da? Jeste, tako je. Ovo je, kao što smo rekli, i poslednja cvetna pijaca ove godine. Sledeći put ćemo se na platoj ispred Spensa družiti tek sa proleća naredne godine, tako da svi neki iskoriste priliku da nas posete, malo uživaju, prošetaju, a posle ćemo imati sunca, tako da biće ova dva lepa dana. I
i sa suncem još šarenija pijaca. Hvala vam puno, Sonja, na ovom razgovoru. Evo, mi smo uspeli da pronađemo jednog izlagača, tačnije kraj mene je Dana Peković, koja je iz Sremske Mitrovice, jel tako? Jeste vi redovni na ovim pijacama? Jeste, da, i na proleće i na jesen budemo ovde svake godine. Prodajemo jesenje sad ruže, eriku. Šta imate još u vašoj ponudi? Dan i noć, diplodenija, zimske ruže kasne i tako. To je naš... I šta sada kada uđu kupci, šta najviše traže? Pa uglavnom zimske ruže, hrizanteme. Zato što im... Zbog čega li mi izgledaju lepo na oko? Evo, meni su prvo one zapale zbog ovog šarenila. Jeste, da. Pa valjda su najlepše i višegodišnje su tako da imaju i za sledeću godinu. I šta vi nekako, šta je vaš savjet da se ovih dana, eto, pored tih zimskih ruža još izabere na ovim pijacama? Šta uspeva ovih dana? Pa dan i noć je najviše četinarija, bih rekla. Mislim da to sad najviše ljudi kupuju ili sobne neke biljke koje imaju ovde da pronađu. A što se tiče potražnje, ali negde na proleće ili na jesen bolje na ovim pijacama? Definitivno je bolje na proleće. Definitivno. I mnogo više kupaca ima, a i mnogo veći izbor cveća ima. Jesu zahtevni kupci, jel im smetaju cijene? Sad se sve nekako diglo u nebesa po pitanju cijena, ne znam da li je i vaše, da li je vaše cveće. Pa jeste, ima i onih koji su malo zahtevni i oni koji nisu najviše, ima dosta i onih koji samo dođu, zaberu, plate i odu i tako. Kako se kreću cijene? Evo sad ajde da krenemo od erike, zimske ruže. Erika je 350 dinara, zimske ruže imamo od 250 pa do 400 dinara. A cijene ostalih? Sveća što imate kod vas? Imamo dan i noć je 50 dinara, diplodenija je 700 dinara, visoke zimske ruže, one su 300 dinara i imamo bundevice ukrasne, one su 100 dinara. Htela sam pitam da li je to dekoracija, ali i to je na prodaju. Da, dekoracija. Dekoracija, ali mislila sam nije za vašu tezgu, nego dekoracija za kuće. Da, jeste. Ništa, hvala vam puno, evo mi vam želimo svu sreću da bude i ova cvetna pijaca uspešna. Eto, ako može da bude kao prolećna, ako ne, onda se vidimo na proleće pa da vidimo i kako će i tada biti. Hvala vam puno. Hvala puno. Eto, mi smo pogledali šta sve ima na ovoj cvetnoj pijaci, malo smo vam preneli atmosferu. Cvetna pijaca, kao što smo rekli, onako tradicionalno mesto okupljanja nas, Novosađana i sa strane ljudi, čuli ste, ima ih iz svih delova Vojvodine. Ima ovde, dakle, i cveća, i sadnice, ima i hrane, ima i rukotvorina, a pošto mi držimo obećanje, odnosno uvek ih ispunjavamo, evo, našli smo. Ovo je Erika ili kako zovu Vres. Hteli smo da uzmemo nešto veće, ali mislimo da će to biti baš previše za naš studio i da će se ovo nekako onako baš uklopiti u naš studijski ambijent. Do kraja jutarnjeg programa, evo, nekoliko koraka je nama televizija, donećemo mi to pa da vidimo da li će se to uklopiti. Ovo raste, jel da, biće, da, naravno, ovo raste i biće još veće, pa će još bolje da se uklopi u naš studijski ambijent. Donosimo vam ovo da vidimo kako izgleda u studiju. Divno. Hvala, kako se zove? Erika. A možemo da promenimo ime? Da se ne zove Erika, nego se zove Enika. Pa kao Ena. Ne, Milena. Milenku i Ena, Milena. Kao Brad Pitt i Brad Jenny. Ništa dobro. Propala mi je faza. Ništa, hvala, vidimo se u studiju.